Nije tajna da su skoro svi ljudi danas na planeti na svojim mobilnim telefonima i da skoro da nemaju pažnje ni za šta drugo. Ja se, moram biti iskrena, ne vozim često gradskim prevozom, ali sam nedavno primetila u jednom autobusu da skoro niko nije gledao kroz prozor i da se niko nije zanimao ičim drugim do onoga što je na telefonu bilo. Pa sam se pitala šta jedan profesor jezika, književnosti, filozofije ili bilo koje druge humanističke nauke može da ponudi svetu koji je u telefone zagledan. Čini mi se da se ta promjena može dogoditi tek onda kada profesor shvati da u taj telefon mora da uđe. Ali u telefon će ući tako što će svoje plemenite, duhovne sadržaje upravo ponuditi na onim platformama gde je većina ljudi. Zbog toga sam i pokrenula ovaj YouTube kanal, da bih se uselila tamo gde mi se čini da i raznovrsnosti nema mnogo i gde ću možda reći ono što će po nekome biti slamka otrežnjenja.